pola sata. Pred pečenje umutit ćemo jedno jaje sa jednom suplinom kašikom mleka. Ovo će biti premaz za testo. Umućenim jajetom i mlekom premazat ćemo testo. Odozgo ćemo posuti susamom i stavit ćemo u zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče narednih 20 minuta. Nakon 20 minuta naša cvet pogača je gotova. Ostavit ćemo je 10 do 15 minuta da se malo prohladi. I evo konačnog izgleda naše cvet pogače. Izdašna, mekana, ukusna. Rado vam predlažem da probate da napravite. Ukoliko je pripremate za više osoba, verujte da će nestati za 15 do 20 minuta sa stola kada je budete servirali. Ja vam želim prijatno i nemojte zaboraviti da nas pratite. I za kraj evo vic. Dobar dan. Treba mi jedan tepih za dečju sobu, ali da se ne vidi kad se isprlja. Koliko dece imate? 7. Bolje asfaltirajte.